Trikovi taktičke komunikacije koje ne želiš da sazna tvoj šef. Kada vam dolaze šefovi i daju vam zadatke koje ne možete da ispoštujete i kada vas pretrpavaju poslom, evo kako ćete da odgovorite na to kako bi odustali od toga. Dolazi vam šef i daje vam novi zadatak, a vi već pre toga imate gomilu zadataka koje treba da radite. Reći ćete mu, kako mislite da to uradim? I on će početi da vam objašnjava, pa znaš kako, treba da ovo, treba da bla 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 bla. Vi kažete, da li želite da ne uradim ovo prethodno što ste mi zadali? Pa znaš, ne, mora i to, mora i ovo, mora i ono. Da li želite da pogrešim na poslu? Da li želite da zabrljam nešto i da mi posle toga odbijete od plate? Pa ne, neću ti odbiti od plate, da ne želim da pogrešiš itd. Da li želite da radim pod stresom i da budem nezadovoljan ili da radim posao onako kako treba? Nakon toga postavite mu par ovakvih pitanja, šef će odustati i naći nekoga ko je podobniji za taj posao od vas. Cilj ovog trika jeste da dobijete šefovo ne. Kada mu postavljate ovakva pitanja, šef će po automatizmu da vam govori da ne želi da pogrešite, da ne želi da zabrljate, da ne želi da budete pretrpani itd. Ukoliko želite da naučite još trikova taktičke komunikacije, kliknite na link u opisu i vidimo se na letnjem treningu.